Treća po redu manifestacija Tour de Fruška održat će se pod pokroviteljstvom pokrajinske vlade na Starom mestu u Vrdniku 25. i 26. maja. Tour de Fruška je manifestacija sportsko-rekreativnog karaktera namenjena svim ljubiteljima prirode, zdravog života, biciklizma i sporta uopšte. A šta će sve ponuditi ove godine, reći će nam u ime organizatora Jovana Manojlović, koja je naša gošća ovog jutra. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam na pozivu. Evo, za kratko vrijeme ova manifestacija privukla veliki broj profesionalnih biciklista. Koliko njih se ove godine očekuje? Pa, neskromno ću reći, nadam se dobrom organizacijom i sjajnim programom privukli smo zaista velik broj ne samo sportskih biciklista, kako i njih, tako i rekreativaca. Svake godine sve više i rekreativaca i profesionalnih sportista pridruži se našoj manifestaciji. Za sada, iako su prijave otvorene do 18. maja, već imamo preko 1000 učesnika, ne samo za biciklizam, u pitanju su dakle biciklističke i trail trke, ali zaista svake godine taj broj raste i pored naše zemlje i regiona tu su i takmičari iz celog sveta i iz Evrope. U kojim trkama se takmiče biciklisti? Pa to je negde glavni deo manifestacije jeste su biciklističke trke koje će ove godine biti 26. maja, tako smo podelili taj program u ta dva dana. U pitanju su MTB maraton koji je i ove godine biće zastupljen u tri različite dužine od 15, 35 i 55 km i MTB maraton za električne bicikle takođe u tri različite dužine. Naravno i za najmlađe tu su one biciklističke trke, ali o njima ćemo nešto kasnije. U svakom slučaju ovo su dve glavne biciklističke trke na koje se pre svega prijavljaju profesionalni biciklisti. A ko se prijavi na trail sportski izazovi, kako to funkcioniše? Trail sportski izazovi ove godine su prvog dana manifestacije, dakle 25. maja. U pitanju su takođe tri različite dužine staza, tako da oni malo manje spremni mogu da se prijave na ove, recimo na dužinu od 7 km. Za ove malo spretnije, tu su dužine od 15 i od 25 km. Pored obične trail trke, tu će biti Nordic Challenge. On je za, kako da kažem, najviše negde možda za rekreativce. Ta staza je najmanje zahtevna. To je onaj šetnja sa onim štapovima i tako dalje. Svake godine gledamo da našim posetiocima i takmičarima otkrijemo neke nove delove Fruške gore koje do sada nisu imali prilike da vide i da prošetaju njima. Tako da i ove godine trkače pre svega očekuju nove staze na Fruškoj gori. Pa to je jedan od načina da manifestacija privuče rekreativce. Je li tako? A na koji još način to radite? Pa, Tour de Fruška negde ima za cilj pre svega da Fruškoj gori vratite neki stari sjaj. Zaista nekako smo imali utisak da je nedovoljno koristimo bogatstvo koje nam je tu, kako da kažemo, tik do nas. Ali pored sporta i zdravog načina života gledamo da promovišemo Frušku goru kao turističku destinaciju, pre svega Vrdnik, koji je zaista u prethodne tri godine od kako smo tamo zaista živnuo. Vi sada ne možete da, kada je Tour de Fruška, kada su neki praznici, prosto je nemoguće naći slobodan smeštaj u Vrdniku. Takođe, prošle godine otvorili smo dve stanice za punjenje električnih bicikala, pošto su električni bicikli onako zaživeli potpuno. Možete da iznajmite električni bicikl na Fruškoj gori i da uživate. Promovišemo i lokalnu privredu. To je takođe jedan od načina da privučemo publiku i zaista se trudimo da na sve moguće načine dovedemo ljude na Frušku goru. I nadam se da u tom uspevam. Kažete da manifestacija ima za cilj i da vrati stari sjaj Fruškoj gori, a to će se bukvalno i činiti zahvaljujući jednoj trci, plug-in trci, da pojasnim malo o čemu je reč. Pa jeste. Nije samo cilj biti turista na Fruškoj gori ili doći prošetati se ili provoziti biciklom. Ono na čemu mi radimo i zaista se trudimo, ne samo kada je Tour de Fruška, kada se dešava, već tokom cele godine imamo manifestacije i neke programe koje se tiču ekologije i očuvanja prirode. Tako da po prvi put u Srbiji organizujemo plogging trku koja za cilj ima ne samo trkati se u trejlu, već i skupljati otpad. Tako da će takmičari dobiti odvojene kese u kojoj će moći odmah da razvrstaju otpad, a na samom cilju naravno meriće se ko je sakupio najviše otpada. Tu će biti posebne nagrade i zaista
posebno smo ponosni na tu trku. I to je lepa motivacija, nagrada. Rekli smo, negde je dvostruki dobitak. Imate i taj užitak u prirodi i zaista činite ne samo nešto dobro za sebe, samim tim što ste u sportu, nego samim činite nešto dobro i za celu zajednicu. Rekli smo najmlađima nešto kasnije. Evo sada da kažemo šta sve najmlađe očekuje. Nama je sve poseban segment manifestacije, ali oni su nam zaista važni i to pokazujemo takođe kroz celu godinu. S obzirom da u saradnji sa gradom Novim Sadom i sa pokrajinom u školama u gradu i u Vojvodini organizujemo niz radionica tokom godine gde edukujemo najmlađe o samom biciklizmu, kako se ponašati o saobraćaju, ali ne samo i o sportu, već upravo o ovoj ekologiji, koliko je važno čuvati ono što nam je priroda dala i što možemo da koristimo, a da je naravno sačuvamo. Će poslužiti vreme? Vreme će poslužiti. Vreme uvek posluži, čak i ako ne posluži nekako mi tom pozitivnom energijom. Zaista, to je neka metafizika. Kad na jednom prostoru imate toliku količinu ljudi sa pozitivnom energijom, nekako ta kiša dođe, prođe, mi nastavimo da radimo ono zbog čega smo tu i zaista bude sjajno. Tako da ću ja evo iskoristiti priliku da pozovem sve da nam se pridruže u Vrdniku kod hotela Movenpik Fruške terme. 25. i 26. maja. Ono što je još dobra stvar i zato što privlačimo sve veći broj ljudi, ove godine nam se i kompanija Continental kao jedan od sponzora pridružila u svrhu svog društveno-odgovornog poslovanja gde će sve svoje zaposlene, kojih je preko 1000, dovesti na jedan team building. Tu je i DDOR kao osiguravajući partner naše manifestacije. A to su institucije, Nacionalni park Fruška Gora, opština Irig. Spomenuli smo pokrajina da takođe podržava ovu manifestaciju. Pa jeste, čitava ta podrška nama mnogo znači, a negde to nam je negde i pokazatelj da radimo dobru stvar i za opštinu Irig i za Nacionalni park Frušku Goru i generalno za čitavu pokrajinu, promovišući sport, privredu i zdrav način života. Hvala lijepo, Jovana, što ste bili naša gošća. Hvala vama i vidimo se na Fruške. Vidimo se.